Pozdrav svi moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta igramo Brawl Stars, nismo ga igrali 100 godina, točnije 2-3 dana, ali vrijeme je za Brawl Stars, pošto me puno pitate kad će Marko Brawl Stars. Pa rekao danas će, tak da nemojte zaboraviti zašnirati 3000 lajkova ako želite još Brawl Starsa na kanalu. I naravno, ko se nije subscribe-o, nek se subscribe-a. Mislim, legendno ti koji gledaš, a nisi slučajno subscribe-at, brzo zašnitaj taj subscribe jer kužiš mi, ja ću doći na 100.000, onda ćeš moći se hvaliti, e, ja si se subscribe-o kod njega prije što je bilo prije 100.000, tak, kužiš. Tak da brzo zašnitaj taj subscribe, nemojte zaboraviti zvonce aktivirati da budete obavješteni o svim videima. A šniteri moji, a mi sad idemo u video. Vjerovatno se pitate zašto stojim, pa zato što mi se stoji, mislim, kad već imam taj tripod, pa rekao da ga iskoristim na nešto, pa aj bar malo da stojim dok ne sredimo sobu, pa ćemo onda imati kak treba setup, a mislim, mi smo već trebali ići u video, pa sad idemo! Šniteri moji, u sabu gameu više ne stojim, pa mislim nije ni bitno, nikad nije bilo bitno. Uglavnom, šniteri moji, šta se danas dešava? Otvorit ćemo ovu jednu box i naravno pogledat ćemo shop. Wow, no, oh my god. Uglavnom, ovaj offer ću razmisliti da li ću ga uzeti ili ne, level 50, to ćemo vidjet. Pišite mi dolje u komentare šta mislite o ovom offeru. I naravno, došao nam je novi brawler, mada ga nećemo kupiti, tako da idemo otvoriti onu kutiju, malo ćemo igrati i probat možda ga dobiti ovako. A ga ne dobimo, pokazat ću vam jednu tajnu kako ću ga ja dobiti. Uglavnom, otvorit ćemo ovu kutiju i ovoga, kad otvorimo ovu kutiju, onda ćemo krenuti sa gameovima. Ništa nismo dobili, znao sam, mislim nisam, pa nije bitno. Igrat ćemo Siege jedan, ne može Siege, ali uzet ćemo nekog Brawlera, čekaj, tu Brawlera, možda Broka da uzmem ili da uzmem Barley-a. Brock ili Barley? Ajmo Piper. E, sad ćemo sa Piper igra, šnitri moji, ka idemo u taj game. Šnitri moji, evo nas u prvom gameu, znači sad ćemo rokat sa Piperom. Mislim da nam treba samo jedan game da bi dobili ovoga, da bismo dobili za kutije. Tako da, ovdje smo ih oderali, bro. Lagano, kako je jak Brawler ovaj novi. Ovo sam mi napravio damage-a. Šta kad se skida njima? Oh my god, šta njih skidam damage-a. Ona ima ultu. Dobro. Da vidim šta će napraviti. Ovdje je prhnula. Šta njih radio? 5 komada smo uzeli. Buraz. Znači, recite da nismo dobri, recite da nismo, mi najbolji smo, najbolji i najjači. Znači, gledaj sad ovo, znači, ajde, de, još jednom pogodim, evo ga, mrtva. Ova je stala ispred nje, Nizeri Drvix. Čekajte, ovak ćemo da uništimo ovo tu i sad ćemo gađat ovaj. Ovak ćemo gađat. Ma lagano to dere. Šta ćemo mi njima? Tower uništi da se ja gađa od početka. Ne. What the fuck, mi smo njima uništili tower. What the fuck, on ko da igra prvi put sa ovim brawlerom. A možda i je, pa mislim tek je došla. Opa. Brutalna je. Dobro. Ajmo ovu gađat. Ma joj, mislim, gledaj sad, idemo na ovu, gledaj sad. Ona će ultat. Prvi put da su ubili, ovdje naša ova Rosa, ja mislim, a nije bitno kaj je, nije bitno da je nešto je. Buras, šta ona ne može primiti damage? Vidi ovo. I to je to, GG, 2 HP-a je ostalo. Ne zeri, tu je to, ja mislim da smo sad dobili pa ćemo otvoriti kutiju, ako ne, ja mislim, nije bitno šta ćemo sad raditi. Mislim, bitno je, šnitremo, ja se ispričavam. Malo sam neozbiljan, ali nema veze, mislim, znam da se vi ne ljutite na mene. Mi ćemo sad otvoriti kutiju i nekim čarobnim štapićem ćemo dobiti novog brawlera. Dobili
epizod ovog Brawlera. Ne sjeri Drmekse. Joj, bravo ja. Ajmo igrati sa novim Brawlerom. Znači, baš me zanima kako funkcionira. Znači, inače, siđa mi se. Ja mislim da je to najjači tank u igrici, iskreno. Igrat ćemo siđa 1. Evo naš Nitri moj u drugom gejmu, vidite da sam startao solo, zašto, šta se desilo, ne mogu startat nijedan gameplay, točno nijedan game, what the fuck, on ima dobar bezi, fora je, ali se dugo puni, zato što svi hoće igrati s ovim novim Brawlerom. I jednostavno, dobro je. Svi hoće igrati sa novim Brawlerom, ovo je brutalna. I onda mi predugo traje Q i onak 2 od 6 je i jako teško. Tako da sam rekao, ajmo igrati solo. Nema veze kakvi budu gejmovi, ne, potrudit ću se da ne izgubim trofeje, ali dobro, nema veze, nije toliko bitno. Ali za sad derem, ubili smo 2 rose, tako da lagano. Aj, dobijem speed. A, to nisam znao. Dobijem cooldown. Dobro. Okej, okay, usjela mi je sad ovo, ali nema veze, nema veze, žnitri moji. Dobro, sad je ona postala. What the fuck je ovo, štitri moji, ovaj Brawler, znači je lud, koliko je jaka, znači ja ne vjer, ne. Ne, a kakve je čekalo bušu, fuck, juj, čubri, jedno smrdljivo, da neći smrdljaš na govna, ali dobre, ja mislim da nisam, nije, u biti neću tu gubit trofeje, zato što je prvi put igram sa Brawlerom, tog da ćemo igrati još koji je on, baš je zabavno, iskreno zabavan je Brawler, tak da ćemo igrati sa njom i pa mislim, boj, evo nas u trećem gameu, mislim da za prvi puta da igramo sa Rossom, bilo dobar game, morate priznat da smo dobro odigrali. Znači moramo sad save-ati attack. Ok, ovdje ja, mislim da ja sam u prednosti. Da, ja sam bio u prednosti, lijepo sam to odigrao. Mislim KC, hashtag KC, hashtag KC, pa hashtag KC. Dobro. Ok. Kud bježiš, Jona, kom cu mi, a bite. Jona, vi kako bježi, govno malo smrljivo, idu bježi. Ajde, nešti ništa. U, ide kace, u, ovdje će se on vratit po ovaj. Dobro, u, ovdje se, ovdje više ne znaš kog. U, ovdje kace malo zeznuo situation. U, možda i nisam. Možda i nisam, ovdje ćemo ostati i healat ćemo se, idemo brzo. KC trče, možda i to imaš ultu. To je to legendo. Tri su ostali. Znači ovdje ćemo igrati Nitri moj jednu igru. Kak se zove? Pa hide and seek. Znači igrat ćemo hide and seek, zašto? Pa skrivat ćemo se do kraja dok ne dođe zona onako uska, dok ne bude zona uska, to sam htio reći, mislim ja se malo zbagam dok snimam video. Ali nema veze, ja... Molim, oprostite, malo je ti sam uhvatio. Ok, oni se tu fajtaju sad, ja ću tu iskoristit priliku. Čim ona dođe, obuš. Ok. Tri rose, ne znaš koja, koga. Uuu, bog te. Dobro. Uuu, tu smo malo sad izgubili. Trebalo mi je ult, ali nećemo imati ultu sad, šnitri moji, to je problem. Ova je gore ošla. Dobre. I sad KC. To je to, KC, možeš ti to. Možeš ti to, KC, možeš ti nju ubit, KC. A ja. Dobro. Oooo,
I KC prvi put pobjeđuje sa Rosom. To! Kaka game, ljudi moji! 9 Rusi na jednog KC-a. Jeste vidjeli mi ovo? Joj, koga sam sretan, prvi put sam pobjedio s njom. Možemo lagano kutiju otvoriti i nadamo se da ćemo dobiti pa Legendary Brawlera, ali hoćemo, pišta šta hoćemo, nećemo ništa. Uglavnom štiteri moji, nadam se da ste uživali u ovom videu, ako jeste nemojte zaboraviti zašnitati like jer meni like puno znači. Naravno ko se nije subscribe-o, nek se subscribe-a i dolje ostavite neki komentar u videu, napišite mi šta vam se svidilo, šta vam se nije svidilo i šta bi trebalo poboljšati. I to je to štiteri moji, a mi se vidimo u sljedećem, do tada veliki pozdrav!